Tokom prethodne večeri, u oču emisije Pretres nedelje, milionski auditorijum, koji iz minuta u minut prati sva aktuelna dešavanja u reality show programu Elita, ostao je zabezdignut kada je uživo u programu saopšteno da je učesnica Aneli Ahmić u drugom stanju. Vest o njenoj trudnoći šokirala je sve, kako gledaoce, tako i Marka Janjuševića Janjuša, koji je otac deteta. Kako se moglo videti, tokom otkrivanja trudnoće, bivši košarkaš je bio vidno uznemiren, ne znajući šta ga je snašlo, a od uzbuđenja većini je promaklo priznanje Ahmićeve da je neposredno pred odrađivanje testa, kako je rekla, prokrvarila. Ja nisam svesna, popila sam tu tabletu sinoć posle haosa, tako u ekonomskom dvorištu sedim i prokrvarim, odim u toalet i vidim krv. Pozvala sam Anitu da joj kažem, Anita, dobila sam. Pozvala sam i Slađu, jer smo pričale o tome, i dobijem menstruaciju. Posle te tablete ne znam kako to sada ide. Zamuckivala je Aneli u razgovoru sa voditeljem Milanom Miloševićem, koji je rekao da je prema njegovoj proceni trudna već 2 meseca. Ja sam odmah osetila simptome, znala sam da mi se nešto dešava. Imala sam kiselinu, tako sam i tokom cijele prve trudnoće imala. Danas me je isto kiselina mučila. Marko Janjušević Janjuš spomenuo je i pokojnog brata Mihajla Janjuševića, koji je krajem prošle godine sebi oduzeo život te nagovestio da je ovo dete dar od Boga. Ovo je od Boga, izgubio sam brata i vidiš šta se sad dešava. Samo me muči što smo se svađali. Ja to želim jer sam radio to sa nekim koga volim i u koga sam se zaljubio, rekao je Janjuš kroz suze.